Dobar dan. Dobar dan. Ja sam se sasvim slučajno našao kad ima novinar sreću da ekskluzivno proprati nešto što može bude veoma interesantno, mada mi smo veoma često pitali i ljudi su pitali kakve sudbina ove bogate biblioteke koje je imao prvi maj godinama i decenijama, rekao bih. Čuo sam da ima nekih mogućnosti za dogovor da se nešto od ovoga makar za početak čuva kod vas. Mi smo još početkom oktobra zajedno sa galerijom uputili zahtev 1. maju zajedno sa opštinom koja je stala uz nas. Imamo i podršku Narodne biblioteke Srbije da preuzmemo deo fonda na revers, znači na pozajmicu, i to je jedini pravni način da mi dođemo do tih knjiga. Normalno mi nismo zainteresovani za celokupni fond, s obzirom da ovde ima dosta knjiga koje nisu aktuelne, i oni su, prvo omiska biblioteka imala dugi niz godina problem sa prokišnjavanjem, tako da je deo fonda sigurno i stradao od vlage. Sad smo evo u biblioteci, posle nekoliko godina su otključena vrata biblioteke. Knjige su i u iznenađujuće dobrom stanju, s obzirom da se nisu ni koristile, da je situacija kakva je. Ali mi bismo, koliko ja mogu sad da vidim ovako i koliko pamtim, inače po nekoj statistici koju smo mi vodili, biblioteka je raspolagala promiska sa blizu 20.000 knjiga. I zaista žene koje su radile u ovoj biblioteci su, što se toga tiče, bile vrlo stroge i vodile evidenciju da se knjige vraćaju na vreme, jer sam samo bila član promiske biblioteke dugi niz godina. Znači, knjige su u odličnom stanju, bar to što nas interesa, a koliko smo mogli da vidimo, najviše je tu knjiga upravo za naučno odeljenje biblioteke. Nešto bi sigurno moglo da se iskoristi deo tih knjiga i za školske biblioteke. Vidjet ćemo šta će biti, zainteresovani smo ne samo za knjige, i za police, jer i sami imamo taj problem nedostatka polica, prostora, još uvek nije naš status u domu vojske sasvim definisan. Tako da, u svakom slučaju, mislim da nastupi pravi trenutak da se zaista problem promenske biblioteke reši i da korisnici dođu do mogućnosti da koriste ove knjige, a fond je u jednom periodu bio znatno i bolji i aktuelniji nego što je recimo Narodna biblioteka. Da, s obzirom da ovde sigurno više nema 20.000 knjiga koliko ih je bilo, ali na osnovu onako na prvu ovu procenu vi bi prilike, pretpostavljam, uzeli neku relativno dobru količinu. Pa sigurno je... Ako govorimo o količinama, nego o broju knjiga. Knjiga je u upotrebljivom stanju. Mislim, može da se da i na revers školskim bibliotekama, s obzirom da ima tu dosta lektire koja još uvek se koristi u školama. A, kažem, naučno odeljenje biblioteke bi ovde... U naše biblioteke bi zaista bilo obogaćeno dosta... Dosta je dobro izbor knjiga. Ja bih ovo nazvao spašavanje knjiga. U suštini jeste i... Ja, tako. U suštini da, i šteta što mi nismo to odradili možda pre 10 godina, ali ajde, evo, nikad nije kasno da pokušamo da sačuvamo ovu biblioteku. Pa dobro, bilo je saradnje, vidim umetničkih dela ima u centru grada, pretpostavljam da bi još ponešto moglo da se iskoristi dok se ne reše kompletno svi neki svojinski odnosi. Ali ovo što vi hoćete, u stvari bi bilo izuzetno dobro. Evo, 1. maj, i oni su, rukovodstvo 1. maja... Oni su prihvatili. Oni su prihvatili našu inicijativu, odgovorili nam pozitivno na naš zahtev, jer i njima stalo da ipak spasemo biblioteku, jer zaista, kažem, ovo jeste bila ne biblioteka kakve su postojale biblioteke u preduzećima koje su bile takozvane specijalne stručne biblioteke, ovo je bila ravnopravni pandan gradskoj biblioteci. Da. I kada bi preuzimali knjige? Ja sad moram pitam se dalje. Mi ako ih uzmemo, mi u ovom trenutku ne bi imali nigde da smestimo toliki fond knjiga, ali namjera nam je da to što skorije uradimo, jer je neizvesna sudbina, da je sudbina 1. maja.